Novi Sad 7. marta 2018. godine. Kompanija Continental Automotive otvorila istraživačko-razvojni centar. Ovo je ogroman skok u napred. Ušli smo u najvišu ligu za investicije, rekao je tada predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Tačno 3 godine kasnije, u istom društvu, u istom gradu, ali na drugom kontinentalovom mestu, predsjednik Srbije priznaje: ako sanjate i ciljeve postavljate visoko, radite vredno i marljivo, onda se i snovi ostvaruju. Danas je veliki dan za nas i mnogi koji su danas ovde nisu bili sa nama pre 3 godine kada smo otvarali razvojni istraživački centar u Novom Sadu. I tada sam slušao jednog mladog, optimističnog čoveka koji mi je govorio velike stvari i prelepe stvari o Srbiji, o našim ljudima, o našim mladim ljudima, o tome kako ćemo mnogo toga da uradimo i da uspemo u Srbiji. Onakav kakav sam bio, sam pomalo pesimističan i podozrivo sam ga gledao, sve nadajući se da bar deo toga bude ostvaren u budućnosti. Danas, kada sam video šta će sve da se pravi u ovoj kontinentalovoj fabrici posle samo 3 godine, na isti dan, 7. marta, dakle, prosto jedino što mogu da kažem to je da sam beskrajno srećan i ponosan na zemlju u kojoj živimo i ponosan na ljude koji rade u kontinentalu. Još jedan veliki skok za Novi Sad, Vojvodinu i Srbiju donosi nova fabrika Kontinentala i novih 500 radnih mesta. Ukupna investicija je 140 miliona evra. Otvoren je proizvodni pogon u industrijskoj zoni Sever 4, a plan nemačkog giganta je da do kraja sledeće godine završe objekat na 30.000 kvadratnih metara u novoj industrijskoj zoni Kać. Drago mi je što će naši mladi, obrazovani ljudi imati priliku da diktiraju i kreiraju trendove na svetskom tržištu. Inovativna elektronika proizvedena ovde sa znakom Made in Serbia biće naš tehnološki doprinos celom čovečanstvu. Stotine mladih inženjera, čiji prosek starosti ne prelazi 30 godina, uskoro će izvoz Kontinentala dovesti do nivoa ukupnog izvoza naše IT industrije. Ovo su imena prvih zaposlenih u novoj fabrici Kontinentala u Novom Sadu. Tu su i vaša imena, je li tako, Dragane? Da, ja sam Dragan Todorović, mašinski inženjer po zanimanju, bit ću procesni inženjer u fabrici. Da, ja sam Aleksandar Pašić, ja sam inženjer mehatronike i radit ću sa kolegom isto u inženjeringu. Zašto je bolje biti u Kontinentalu u Srbiji nego u bilo kojoj fabrici u bilo kojoj zemlji sveta? Pa, prvo zato što smo u svom rodnom gradu, u našoj zemlji, i konačno imamo šansu da se bavimo poslom za koji smo završili školu i da se bavimo zapravo nečim što nije samo sklapanje, nego i inženjerski deo posla, razvoj novih proizvoda, novih trendova, što će Continental u Srbiji da radi. Kaže vaš direktor ovde u Novom Sadu, Saša Ćoringa, da vam je samo nebo granica, ali biste tome nešto dodali? Trenutno nam rastu krila, tako da... trenutno naš nivo znanja je granica, koja tu granicu, da kažem, pomeramo svaki dan.